Vanja, pozdrav tebi i našim gledalcima. Nalazimo se ispred škole Sveti Sava. Sa nama je, kao što si već rekla u najavi, direktor škole Marijan Rančić, kome želimo dobro jutro. Dobro jutro i vama. Da kažemo da školska godina, to znaju svi, počinje u ponedeljak, međutim za vas je malo situacija, da kažemo, specifična, jer se očekuju radovi na rekonstrukciji škole koja će biti kompletno obnovljena, zato će vaša deca krenuti u dve srednje škole u gradu. Tako je. Nažalost, ove školske godine, a možda i na radost, nećemo početi školsku godinu u našem objektu. Školsku godinu ćemo početi u objektima ekonomske i tehničke škole. Učenici mlađih razreda će nastavu imati u ekonomskoj školi, a učenici starijih razreda u zgradi tehničke škole. Gde će biti svečanost, da kažemo, u ponedeljak? Svečanost za prvake, oni treba da budu najobavešteniji, bit će u sali Doma kulture od 13:15, a zatim će deca zajedno sa svojim roditeljima i učiteljima otići u ekonomsku školu da vide svoje nove učionice. Nastava će biti u ovim školama popodne, je li tako? Baš tako, nastava će krenuti od 14:15, već smo obavestili i medije, preko društvenih mreža, preko sajta škole, tako da nije nikakav problem, a u toku dana od 16:30 ćemo imati i pripremne roditeljske sastanke, od 16:30 za drugi razred, 17:30 za treći i 18:30 za četvrti razred. Koliko prvaka ima škola Sveti Sava? Škola Sveti Sava ove godine ima 93 prvaka koji će početi nastavu na srpskom jeziku. Da li, da kažemo, sve na neki način spremno, mi smo malo pre ušli u vašu školu, već je ona gotovo polu prazna. Danas imate i sastanak u školi, je li tako, oko priprema za novu školsku godinu? Da, sastanke u školi održavamo već od polovine avgusta. Stari deo škole je kompletno prazan, ostavili smo novu zgradu, ovu zgradu prema crkvi nije ispražnjena, dok ne dođu izvođači radova da bi mogli da održavamo sastanke radne. Školska godina će početi na vreme i sve će proteći u najboljem redu. Što se tiče radova, očekujemo da radovi krenu u toku sledeće nedelje. Lokalna samouprava i Republika Srbija su već potpisali ugovore kao i izvođač. Čekamo samo dolazak izvođača, oni imaju rok od 7 dana da krenu sa radovima. To sam teo da vas upravo pitam, mi smo nedavno razgovarali sa gradonačelnikom, upravo smo ga ovde uključivali iz dvorišta škole, kad je najavio rekonstrukciju, ovu veliku značajnu kapitalnu investiciju u našem gradu. Vrednost radova u vašoj školi će biti 1,5 miliona evra. Dakle, za 10 dana očekujemo početak radova. Šta će sve biti urađeno u školi? Pa u školi će biti urađena kompletna izolacija, kompletna elektroinstalacija, podovi novi će biti, krečenje, malterisanje, saniranje vodovoda i kanalizacije, kompletna nova mreža slabih struja, sve, praktično sve osim krova će biti urađeno i rok za završetak svih radova je 120 dana, ali nadamo se da ćemo možda i pre toga da se uselimo u našu školu, to jest u ovaj stariji deo gde imamo 25 kabineta i učionica. Teško je prejudicirati nekakav rok, ali verovatno ćete prvo polugodište provesti ove dve škole. Ja se nadam da ćemo se vratiti i pre. Ništa, na kraju samo da ponovimo, dakle, u ponedeljak učenici škole Sveti Sava kreću u ekonomsku i tehničku školu, popodnevne, je tako? Tako je. Učenici u popodnevnoj smeni kreću od 14:15, a ja bih samo zamolio roditelje i učenike za malo strpljenja, jer ipak ovo su kapitalni radovi, radovi koji se vrše jednom u 50 ili 100 godina, tako da će svima biti mnogo lepše kada škola bude rekonstruisana. I samo još na kraju, da li ste, da kažemo vi, da li ste kadrovski spremni za start? Naravno da jesmo. Sve u najboljem redu, kadrovski smo spremni, sve je stručno zastupljeno, tako da neće biti nikakvih problema. I samo još jedno pitanje, produženi boravak, gde će on biti? Produženi boravak, evo, hvala što ste pitali, produženi boravak će biti u prostorijama na saobraćajnom poligonu. Ove godine ćemo dozvoliti i učenicima 3. i 4. razreda da borave u
prostorijama produženog boravka, da im pomažu naše učiteljice, samo za one, znači učenike koji nemaju, nema ko da ih čuva u toku prepodnevnih sati. Hvala lepo. Eto, Vanja, čuli smo, dakle, ova škola je spremna za start nove školske godine. Da ponovimo, dakle, učenici ove škole nastavit će se odvijati u dve srednje škole, u ekonomskoj i tehničkoj školi, u popodnevnoj smeni, dok se ne završi rekonstrukcija. Koliko smo shvatili direktora, znači, očekuje se početak radova za 10 dana. Nadamo se da će sve biti spremno možda pri kraju prvog polugodišta. Eto, toliko ovog jutra iz dvorišta škole Sveti Sava. Imamo pitanje direktore, samo malo. Da, direktore, evo, kolegica Vanja je postavila vama pitanje, a to znamo i mi ostali u televiziji, da ste vi jedan od proizvođača peglane kobasice. Sutra u Pirotu počinje festival Sira u Momčilovom gradu. Da li ste spremni za ovaj festival i šta vi mislite o tome i kao proizvođači i kao gurman o tom festivalu Sira i Kačkavalja u Pirotu? Što se tiče festivala Sira, naša škola je bila učesnik prvog festivala Sira kada je bio na trgu u centru grada. Mislim da je to dobra promocija jednog brenda koji će sve više biti tražen, ali će ga sve manje imati. I lovaca je sve manje. Eto, Vanja, čuli smo što kaže direktor, dakle da ponovimo, eto, na kraju još jedan put. Dakle, sutra u Pirotu u 10 sati u Momčilovom gradu počinje i festival Sira. Mi ćemo naravno o tome izveštavati. Eto, toliko ovoga jutra iz dvorišta škole Sveti Sava.